Maca i Teo. U jednoj kući pored parka živo je dečak Teo sa mamom i tatom. On je imao jedno mače što po kući stalno skače. Svuda stigne da zaviri, pa se mazi i tako smiri. Maca i Teo se svakog dana igrali sa lopticom. On je bacao, a maca je trčala da je uhvati. Jednog dana Teo je bacio jače i loptica je daleko odletela. Maca je trčala za njom, dugo je tražila. Kad je čula lišće da šušti, sova da huči, osjetila je strah. Okrenula se oko sebe i videla veliko drveće. To je uplašilo jer nikada nije odlazila od kuće. Sela je ispod hrasta i jao! Nešto je ubolo i ona je skočila, urlala. Nešto je strašno. A to je bio ježić koji se uplašio od silnog njenog mjaukanja. Dva mala bića ispod hrasta počeše od straha da šapuću. Ko si ti? Prvi put te vidim. Gde ti je kuća? Ja sam, ne znam ko sam. A ne znam ni kuća gde mi je. Samo znam da me čeka dečak Teo i loptica skočica. A ko si ti? Ja sam ježić i ti si se ubolo na moje bodlje. Ja ću ti pomoći. Da vidim. Imaš kratke uši, dugi rep. Ako si spretna, ti si sigurno veverica. Hajde, vodim te kod vece, kad će perke. Veverice, doveo sam ti rođaku. Vica je izletila iz stabla velikog drveta. Moje žiću, odakle meni rođaka? Ali ako ti tako kažeš, to onda jeste. Hajde, dođi, popni se gore. Maca se spretno popela, videla puno lešnika i oraha. Probala je da gricne, ali sve je bilo tvrdo. Okretala, skakala po njima i briznula u plač. Jadna li sam ja, gladna sam, sama sam, ne znam ni ko sam, ni gde sam. Tako uplašena, sjurila se dole, trčala, skakala i opet došla do istog hrasta. Već je pao mrak i sve je izgledalo sablasno i strašno. Skupila se i počela da plače. Dečak Teo, kada je video da mace nema, sa tatom se uputio ka parku. Dozivali su macu, dugo hodali, osluškivali zvukove i u daljini čuli mjaukanje. Došli su do hrasta i Teo je pozvao macu, a ona srećno skočila u njegov zagrljaj. Obećala maca da će biti dobra i poslušna. A Teo je sebi rekao, iako mi mira ne da, ja je volim iznad svega.